I pozdrav svima ljudi, ja sam Snolatik i dobrodošli na ovu epizodu GTA 5. Za one od vas koji ne znam, ja sam bolesna i zato nije bio toliko video i dalje sam bolesna, tako da ne čekajte da ovaj video bude tako dug. Pre nego što je video krenuo, htjela bih se zahvaliti za ogromnu podršku na prošlom GTA videu koji je dobio preko 60.000 pregleda, tako da hvala vam. Ja dugo nisam igrala GTA i ne igram ga dugo. Mjesec dana sam ga igrala, onda nisam igrala 2 mjeseca, tako da on je bio prvi put da sam igrala GTA nakon 2 mjeseca, tako da izvinjavam se. I da, hvala svima na podršci, ali ja sam i dalje bolesna, tako da izvinjavam se što video neće da bude dug i izvinjavam se što nisam dobar vozač. Ok, trenutno igramo Cross the Line 2 i nemam pojma šta je to iskreno. Treba da dođe da dovedemo svoje igrače na drugu stranu linije, to je preko njihove linije. Nemam pojma šta to znači, ali vidjet ćemo. I nema baš puno igrača, nas je samo petoro, ali... Ok, valjda ćemo nekako da uspemo da se podelimo u timove. I danas da ću ja da budem u timu gdje nas je troje, a najmanje znam. I evo ga. Ja sam ovdje, a tim 2... O, isto ima ljudi, ok. Cool, ok. Mi smo Ravens, znači mi smo Vrane. I nemam pojma kako se ovo igra. I nas je četvoro samo. Ok, znači... Treba da ih... Ne znam šta treba da radimo. Oni treba valjda da pređu preko nas, da preko naše linije, mi treba da ih zaustavimo. Nemam pojma. Ok, ovi se pucaju. Pa pucat ću se ja onda. Ok, ok. Koji su moji, koji nisu moji. Treba da pređemo preko njihove linije, tako nešto. Ok, ok, sakrio se. Ne, umrla sam. To je bilo brzo. Ok. Ok, ok, ne, ne. Čušni, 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 čušni. Čučni? Kako čučiš? Ne znam da čučnem. C nije C. Space nije space. Znači gledalo nije space. Dobro, ne znam da čuči. To je super, ja ću samo da dođem ovde. Kako da čučnem? Ne znam da čučnem. Trebalo bi da je C trl. Ok, prehni čuliniju, ajde. Naš tim je bolji, ja ništa ovde ne radim, ja samo trčim i to izgleda da radi. Okej, ja sam prošla. O, prošli smo, pobedili smo. Cool, ovo je lako. Dobili smo 2800, to nije loše. Ok, idemo opet. Okej, sad znam kako se ovo igra, samo trči i pusti tvoj tim da pobije sve. Okej, ali ima neko ko mogu da ubijem. Okej, samo ćemo da trčim. Oni neka se ubije međusobno, okej, može. Idemo slovati, trči, trči. Kako da čušnem? Neće da mi radi čušnem. Kako, ako neće da mi radi da čušnem, ja ću onda njih da ubijem, lepo. Ovo naš. Nisam sigurna da je to naš, ja ću da stojim iza ovih velikih. Jer iza njih ne moram da čušnem. Ovo je naš onda. Ko onda nije naš? Ok, ovo je moga ubio. Ne, nije. Ok, ok, bežim, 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 bežim. Nek njihove prešu preko. Vidim ga, umri. Ubi me, ne. Ok, promenit ću oružje. Uzet ću ovo, shotgun. Zapravo. Neću, uzet ću ovo. Ok, sad ću ovaj skoro sa strane da tršim. Ok. Ne. Ok, bit će ovdje kod ovog mog, ne. O. To je polako. Super. Ja sam totalno beskorisna u ovom timu, ali trudim se. Treba da ubijem gdje su. Super. Ok, idemo sad stvarno. Ok, koga ovdje mogu da ubijem? Nikog. Onda ću ja samo da trčim i pustit ću moj tim da uradi ostalo. Vata, neko iza mene, šta je ovo? Ne, nije, ok. Ok. Ajde onda, sakriću se ja ovdje.
Ja ovdje ne vidim nikog, okej. Okej, ubila sam nekog, omaga. Smatik je ubila nekog. Okej, sakriću se. Neko naš je prešao, okej. Pokušat ću ja da... one nije, ubili su ga, okej. Okej, ja sam prešla i sakriću se negde. Ovo je moje. Okej, cool. Ne. A to verija sam bila, okej. Okej, ću da budem ovdje sa ovim. Okej. Okej, sad ću da tršim preko, ajde. Tun. O, šta je bilo? O, pobedili smo. Mislim, znala sam, ja sam snovatik. Ja nemam pojma kako ovdje igram. Dobila sam 15.000. Okej, ovo je dobro. Ok, ljudi, hvala na gledanju, to je bilo to s ovom epizodu, izvinite što je kratka, bolesna sam, izvinite što sam tako loša u GTA, popravit ću se polako, još učim polako. Tako, hvala što ste gledali, ja mi se vidimo u sljedećoj epizodi, ćao.